Nalazimo se u direkciji u kancelariji broj 37, Rudnika Baklja Majdanpek, u službi koja se zove Geodetska služba. Ovde smo sa šefom Darkom Izvorarom, koji je šef Geodetske službe, pa upoznajući mnoge grupe, ljudi, njihov rad i tako dalje, vaš rad, znači terenski rad, smo snimili po kopu, znači gde god smo se pojavili, bilo je ljudi, geometra, bilo je ono koji snima, to ćete posle vi da nam popularno objasnite kako se koji zove. Tako da imamo puno snimaka sa terena i evo, zbog obima posla, danas smo našli slobodno i vi i mi da usnimimo i taj rad u kancelariji, koji je isto tako bitan kao što je onaj na terenu. Znači, Darko, ja bih te zamolila, znači, prvo da nam, što kažu, predstaviš sebe i svoju službu i da nas malo uputiš u to šta je vaš posao. Ima više vrsta tih, da kažem, zanimanja u ovoj geodetskoj službi i da nam malo više kažeš o tome. Ja sam Darko Izvonar, diplomirani sam inženjer rudarstva. Na ovom radnom mestu radim od 2004. godine. Sama služba sastoji se od dva geometara, dva figuranta, koji su ujedno i figuranti i vozači koji voze ekipu na terenu, i u kancelari imamo geodetskog crtača, koji posle našeg snimanja i sklapanja situacije koje smo snimili na terenu, crta tu situaciju na karti. Naš posao, znači, sastoji se u tome da svaka promena koja je nastala na terenu, prvo, znači da bi se nešto krenulo sa radom u rudniku, mora da ima podlogu, situaciju odakle bi krenuo. Naša ekipa je ta koja daje početne podatke, snimamo situacije na terenu, razne promene, serije, kasnije to obrađujemo u digitalnom obliku i ujedno ažuriramo i karte da imamo neku arhivu sa strane. Moj posao, šefa rukovodica, da organizujem ekipu. Meni se ujutru najavljuje koja su snimanja u toku dana, da li to imamo neke serije, da li imamo neke promene na terenu koje moramo da snimimo. Kasnije ekipa koja se sastoji od dva geometra, to je Radovanović Milanka i Milošević Velimir. Njihov zadatak je da na terenu snime tu promenu, seriju, kotu vode i tako. Imamo znači i dva figuranta koji su jedno obavljaju posao vozača. Njihov zadatak je, kao što se i videlo na filmu, da drže letvu po terenu. Kasnije, kada se vrati s terena, oni obrade te podatke u računaru, oštampaju tu promenu i dostave Pandurović Jovanki, koja je geodetski crtač, koja tu promenu posle nanosi na naše karte. To je ovako ukratko neka... Da, ovako, znači sve što bi trebalo da kažemo da počne u rudniku, da li, sad je ovako laički miniranje, da li možda neko treba da uradi nešto na određenom delu terena, da sagradi, da prođe. Znači neko vozilo, vaša služba... Prvo naša služba izlazi, snima tu situaciju terena, napravi kartu i dostavlja posle pripremi koja na osnovu naše karte vrši dalje planiranje za dalje rad. To je po meni ovako vrlo odgovoran posao. Da li je bilo nekad problema, da li je nekad bilo neke greške koje je možda to izazvala nešto što nije trebalo? Nekih većih grešaka nije. Normalno uvek ko radi i greši, ali nisu se dešavale tako, da kažemo, neke velike greške. Reci mi ovako sa ljudima, sa Milankom, Jovankom, Velimirom i Rajcom, da li si zadovoljan, šta bi mogao da nam kažeš o njima kao radnici? Normalno, ja moju ekipu potpuno verujem, tako da ja kad zadam neki zadatak moju ekipu ne moram to da proveravam, jer sam siguran, uverio sam se u njihov rad od kad sam na ovom radnom mestu, tako da u potpunosti verujem svoje ekipe. I kad ja nisam tu i kad sam na godišnjem ili na putu, potpuno verujem svoje ekipe da će ona to maksimalno da od sebe da odradi.
Da, pa cilj ovih svih naših emisija i snimanja, znači u Rudniku, je da ovi ljudi koji su sa strane i koji gledaju, da li vas sreću na ulici i da li vas vide sad recimo na televiziji, da se ipak malo više upoznaju sa tim radom u Rudniku. Jer svi mi znamo da Rudnik, da su u Rudniku mnogo radi i da svi ti ljudi mnogo rade. Ali nama je cilj da se znači i vidi i čuje šta ko od vas ponosob radi i koliko je u stvari to svaki posao vuče svoju i odgovornost i težinu. Bilo mi je drago što smo popričali s tobom, a sad ćemo i sa tvojim timom pojedinačno. Hvala ti puno i vidimo se možda negde opet na terenu. Hvala i vama što ste došli da našu ekipu snimite i prikažete naš rad. Šef je svoj tim predstavio u najboljem svetlu i pohvalio i rekao da ima puno poverenja u njih. Sada ćemo da se upoznamo sa svakim ponaosob, Milošević Velimir i Radovanović Milanka. Prvo ćemo sa damom da nam se predstavi i da nam kaže koji je njen posao ovde, s obzirom da je žena, koliko radi ovaj posao i koliko je, znači, kao žena imala izazova na ovom poslu. Izvolite mi. Pa evo, ja radim kao geometar, tu sa kolegom Velimirom i mislim da smo dosta uspešni, smo jedini. Svakodnevno smo na terenu, da li je kiša, sneg, sunce, uspevamo da svoj posao obavimo. Ide se odmah ujutru rano, meri se svakodnevno to što se minira, znači serije, one koje se miniraju, obeležavaju se granice otkopavanja, granice rude i jalovine, sve ostalo što je potrebno u rudniku. Znači putevi, karte se ažuriraju, sve se to posle u kancelariji ubaci u kompjuter, pravi se nova karta, znači novo stanje svakodnevno, koje koleginica posle crtač Jovanka na karti. Ovako, pre nego što smo počeli ovaj razgovor, rekla si nam da si, malte ne, pred penzijom i da si od početka pa do kraja ovo što si. Reci mi, kako si bila prihvaćena kada si došla ovde od svojih kolega, s obzirom da je jedna žena došla da bude geometar i da možemo tako simbolično reći radi muški posao? Pa evo, radim već 33 godine, znači još malo mi je ostalo. A od kolega sam prihvaćena super, nema razlike između mene i njih, znači prihvatili su me baš kao kolegu, kao muškom, ali su stvarno ovako fair i kolegijalni, džentlmeni su na terenu i pomažu mi i u svemu. Sve što je potrebno oni nekad rade umesto mene, mada se ja trudim da se to ne primeti, ali sve u redu što se toga tiče, nikad nije bilo problema, mi smo kao jedna porodica. Pa da, toliko vas ima, tačno kao jedna malo veća porodica. Posle ćete vas dvoja da nam isimulirate, recimo, neki rad, mada na terenu vas ima puno i u emisiji koju ćemo da prikažemo sada, bit će vas i tamo. Evo, sada malo sa kolegom Velimirom. Ja njega moram da predstavim i da podsjetim gledalce da je on, znači, čak i junak iz filma Od miniranja do katode, koji smo snimili za 50 godina rudnika. Ajde, Velimire, malo nam nešto reci sad o sebi, jer u onom filmu si bio samo na par sekundi i otišao si ispred onog bagera. Pa jeste, to je ono što je naglasila i kolegnica, svakodnevno smo na teren, evo to nam je taj Wild RDS, tahimetrijski instrument sa kojima mi obavljamo svakodnevno snimanje, trasiranje, obeležavanje puteva, apsolutno sve što nam je potrebno. Imamo i druge instrumente koji su nam dole u magacinu, imamo niveler,
i ostalo što je potrebno za naš posao, za što smo se i opredelili. Svakodnevno smo znači, na teren, posle toga obavljamo posao kancelarijski, koji je sastavni deo našeg posla, uz šefa koji nam je Darka, koji je izuzetan kao stručnjak i kao organizator posla. Ajde nam malo reći sad, mnogo ljudi, ja sam im malo pre rekla sa vam u razgovoru, zna kako su rudniku puno radi, ali ovako jedan, ja bi laički, verovatno bi neko ko bi ga video nazvao stalak. Možeš li recimo da nam objasniš šta je ovo, kako se to zove i recimo koji deo zašto služi, zato što ste vas dvoje stručni, možete zajedno, možete i sam. Pa to je stativ koji na kom stoji ovaj instrument tahimetrijski sa kojima vršimo snimanje, znači određuje se dužina i visinska razlika i dobije se ugao na osnovu tih elemenata, onda se kartira ono staro. Ranije smo to kartirali koordinatografom i tako to. Sad je sasvim tehnologija napredovala, tako da sad sve to na kompjuteru dobijemo situaciju, tako da nam je mnogo lakše nego što je to bilo ranije. Da, posao je sad lakši, ali i odgovornost je ista, je li tako? Ista, da, upravo tako. Odgovornost je ista, znači posao je i dalje ostalo to što je bilo i pre 20 godina i ono, znači svakodnevni izlazak, snimanje i to. A koliko godina ti radiš kao geometar? 25 godine. E, dobro, i to je veliki staž. Hvala ti veljo puno. I mi iz radio televizije ovde naučismo kako se snime i šta rade geometri i od vaših kolega Velje i Milanke saznasmo da ste i vi, da kažem, treći član tima ekipe na terenu. Ja bih te molila da nam se predstaviš, da nam kažeš znači ono koje je tvoje zanimanje, kako se to zove i šta jednostavno ti radiš na terenu. Ja sam Rajca Marković, znači moj posao je vozač figurant. Tačnije imamo naše vozilo geodetske službe, sa tim vozilom idemo na teren. Znači ja vozim geometre i drugog kolegu koji radi isti posao kao ja. Stižemo tamo do odredišta, geometri se postavljaju na svom mestu gde najbolje mogu da smotre teren, postavljaju svoj instrument, ja i kolega uzimamo ovakve letve i idemo po terenu. Znači, teren u tom obliku kako izgleda trenutno, mi tako idemo po tome i to se kasnije, kad se dolazi u kancelariju, sve se to izbaci na karti kako to izgleda u kom profilu. Da, ja sam ponovila i opet ću da smo vas viđali svuda na terenu, ali recimo stvarno nismo znali da postoji još jedan figurant. Taj je verovatno uvek bio na onoj nižoj, da kažem, tački, je li tako? Da, mnogo lakše kad su dvoje, recimo kad se radi jedna serija ili situacija ili jelovište, znači kolega je ili sa gornje strane, ja sam na donjoj etaži i onda geometri nas istovremeno dok jednog snimi, ovaj drugi ima kad trenu da se pomeri za tih 15-20 metara dok li god treba za sledeću tačku. Kad njega završili, znači ja sam već na svom mestu i on se pomera dalje, znači taj posao mnogo brže ide sa dvoje figuranata. Da, to smo imali prilike pri snimanju filma, bilo je trenutaka kad sam taman stavila kameru gde sam te videla, znači baš tebe, ti si već bio na nekom drugom mestu. Pa da, to tako ide, znači negde po tački nek bude nekih 30 sekundi, možda i manje. I tako dok se ne snimi ta, cela situacija trenutno na tom mestu gde je potrebno. Isto tako Velja i ti, ti neki pokreti rukom i tako dalje, to su neki, da kažem, signali uobičajeni ili recimo to su vaši signali? Pa da, to znači da mi kao tim ne možemo samostalno da radimo jedne bez drugih, znači uzajamna pomoć. Znači ako ja nešto u tom slučaju nešto mi nejasno, znači ono pitam, pa mi on odgovara. A ta
tačka gde sam ja trenutno sa letvom, kada je to završeno, znači dobijam znak da je to gotovo i pošto. Ako nešto nejasno, dogovaramo se naknadno i to ili ponavljamo ili odrađujemo u drugačijem obliku. Znači, recim. Sve o svemu, svi zajedno odradimo skupa, kao što su rekli i oni pre toga, jedna porodica, kolegijalni tim. Reci mi, mlaci, koliko iskustva imaš u ovom radu? Po ovom radu ovde 4 godine, znači pre toga sam bio na drugo radno mesto raspoređeno. Isto u rudniku? Isto u rudniku, znači radimo od 98. godine. Hvala ti i drago nam je što, eto, ono kada smo vas snimali na terenu, bili ste u ono svojoj opremi, sad ste ti isti, samo što kažu malo drugačiji. Nadam se da ćemo da se sretnemo ponovo na terenu. Nadam se i to uskoro i do tada. Hvala vam puno. Sa petim članom porodice geometara, Pandurović Jovanko, crtač, je tako. Znači, sve ono što tvoje kolege snime na terenu i sve ono što ovde donesu, to se ubacuju u računar, da, i s pomoć tih njihovih podataka i merenja pravi se karta. E, ajde nam sad, ja sam sad to naučila na pamet pre našeg razgovora, da bi bila kao, ja nešto znam, a sad ti, mola bi te, ako bih mogla da nam, znači, ispričaš taj postupak, da, naravno, stručnije. Da, kad oni dođu sa terena, oni to sve ubacuju u kompjuter, ažuriraju situaciju i onda se štampa ta situacija i ja to sve nanosim na kartu. Zajedno sve sa kotama, na karte su uvek nanose izmene. Šta se dešava na terenu, posle toga se to sve nanosi i to je taj ceo proces. Inače, sve karte, to posle na kraju bude kao pisani dokument. No, to se posle pretvara u pisani ili je sama karta pisana? Sama karta je pisana. Sama karta je pisana. I one su vrlo važne. Recimo, mi u ovim kasetama imamo karte koje su i po 50 godina stare. Da, i kada bi se to gledalo, znači pre 50 godina i sad, koliko se taj teren promenio, imamo tu razliku i vidimo kako je rudnik napredovao. Da, i koliko je, što kažu, otišao unutra. Reci mi, to je vrlo precizan posao, znači tvoj, da kažem, alat, svako ima svoj alat. Da, rapidograf i lenjer, gumica, to je to, bodovni, salvete, to se sve briše, imamo ovu specijalnu foliju na kojoj se to lako radi, inače je pre to bilo paus, pa je to bilo malo komplikovanije i paus, hoće malo da bude krt i da se lomi i tako, pa su sad i tehnika normalno uznapredovala i to su specijalne folije. Gledam, znači sad na ovoj karti, recimo, šta se vidi na ovoj karti, znači, što se kopa tiče, koji deo? Ovo je severni deo, severni revir, to vam je tu. A ovo okolo? Da, pa cela situacija severnog revira je to. Znači, to je uopšte ceo severni revir. Ali to ti je tako umanjeno, ali je to razmera 2500. Ima razlika u razmeri. 1 prema 2500. Da, ovo je ona, recimo, umanjena. Ima od 500 gde je to uveličano, ima razlika, pa 1000, pa 2500, pa 5000, pa 10000, to je baš ono umanjeno. I koliki je rudnik i evo recimo, to je severni revir stao na jednu kartu i to baš... Jedan deo, ima tu još... Ove brojke... To su kote, one se crtaju do 2 mm, mora ide bude veličina 2 mm. To je po nekom normativu.
Ovo Jovanka delo je dosta zanimljivo, ali je i dosta teško. Jeste. Kako je sa očima, sa glavom, kad se sve to radi. Znači, pa vrlo daj. Naporno, mora da se prave pauze, zato što bolo oči, glava, ruka ne može da bude stabilna, počinje da drhti, sve to ima svoje. A sve mora da ima i svoj ugao i svoju debljinu. Da, upravo tako i tačnost i vrlo je mora da bude precizno. Znači čovjek mora da bude smiren. Da, i uopšte jeste kompjuter, to jeste računar, mnogo pomaže. Da. Sada, ali opet si ljudska i kao, ruka je ljudska ruka. Jasno. Da. Hvala ti puno. Hvala vam.